Iako još nema 8 godina, odvažna Dunja Košuljandić donela je lepu i veoma humanu odluku. U frizerski salon došla je na svoje prvo šišanje, a dugu negovanu kosu poklonit će drugarima koji se leče od teške bolesti. Htela sam da poklonim kosu bolesnoj deci koja piju jake lekove pa im opada kosa. Htela sam malo da pomognem da se naprave perike. Da li ti je bilo teško kada si se šišala, da li ti je bilo žao tvoje kose? Pa, nije mi bilo žao. Bilo mi je lijepo zato što sam mogla da poklonim nekome kosu. Kao i mnoge devojčice njenog uzrasta, Dunja voli dugu kosu. Ipak, negovanje je iziskivalo strpljenja i vremena, kaže njena mama. Bilo je veoma teško, međutim sad će nam biti lakše. Mada je ona sarađivala prilično, zato što voli dugu kosu. Međutim, eto sad, problem je bio sušenje. To nam je dugo trajalo i tu nije imala strpljenja. Da li ste vi podržali u ovoj odluci? Naravno, jesam. Akciju Da moja kosa bude tvoja kosa pokrenulo je udruženje Uvek sa decom sa ciljem da se pruži podrška deci u njihovoj borbi za ozdravljenje. Uslov za donaciju je sljedeći. Potrebna je zdrava kosa, prirodna, u dužini od 25 do 30 cm i htjela bih da kažem da naša radnja daje besplatno šišanje svim ljudima koji hoće da doniraju kosu. Ova mila i simpatična devojčica iz Šida želi brzo oporavak drugarima na onkološkom odeljenju u Beogradu uz poruku. Moja kosa bit će tvoja kosa.